Ne, drugą stronę. Ajde. Lako. Čekaj, da ti namestim jastuka. Evo ga sad. Jel ti okej? Ja bi bombon. Može ovaj? Može. Hvala. Sad je super. Hvala ti. Na čemu? Pa na tome što si riskirao da pomogneš mom tati. A ne bi puno ljudi imalo hrabrosti za to. Šta, stavio na sebe aparat koji će ga spržiti? Na sjednice. Divan. Kodu. Ajmo, prosti. Prosti, nisam te valjda ozlijedila. Nije ništa. Već prošla.